Tog 9. juna 2019. godine 18-godišnji Dušan Mićić krenuo je kod devojke biciklom. Mladić, koji je sanjao o tome da postane policajac, vraćao se kući čak 3 puta, kao da ga je neka nevidljiva sila zadržavala. Poslednji put je čvrsto zagrlio majku Martu i pitao je: "Mama, i ti voliš mene, zar ne?" Odgovorila mu je da ga voli, ali u šali dodala: "Ako se još jednom vratiš, nećeš otići." Ni ne sluteći da će to zaista biti njihov poslednji pozdrav. Dušan je bio zaista jedno divno dete. Ja sam uvek voljela da kažem dete je rodilo dete, jer sam njega rodila s 20 godina. I bio je pravi jedan čovek, jer je bio puca u porodilištu. Kada su mi ga i doneli, rekli su: "Evo majka jednog pravog čoveka, 4,6 kg. Zaista je bio tako dopadljiv od kad se rodio. I kada je rastao i u kraju i svugde, on je bio je tako neke vedre naravi. Voleo je ljude, voleo je rodbinu, ceo svet, on je tako uvek govorio, ceo svet je moj, to je njegov bio neki, i ne znam, podstrek, kako god, ali stvarno uvek dopadljiv, zaista dobar dečak, voleo je sport, fudbal pogotovo, i trenirao je svoje drugare. Posle, nažalost, kada se sve desilo, sam shvatila tek koliko je to moje dete, da kažem dete, a negde je bio i čovek, kada su mi drugari, a pogotovo drugarice, pisale koliko je on njima nekada pomagao razgovorima, što ja bih rekla 99% stvari da ja znam o mom Dušanu. Pa eto i taj 1% koji nisam znala, i on je lep. I on je lep, da mi je zaista pomagao savetima, upućivao. On kada bi video druga da nešto pogrešno radi, on bez premca bi mu rekao: "To nije u redu, nemoj tako, nasekiraćeš mamu, tatu." To mu je bila divna osobina jedna. Društven, razdragan, on kao i mali, on je poznavao ceo komšiluk, on se svima javlja, on sve zna. Prosto takvo dete, za razliku sada od mog srednjeg, ja ću uvek reći srednjeg sina, jer je Dušan uvek moje prvo dete, koji je mirnija verzija, naravno, deca nam nisu ista sva. Tako da je on bio pun života, zaista je voleo život, voleo sebe. On je uvek govorio: "Moraš voleti sebe da bi te drugi voleli, da bi te drugi poštovali." Gde sam ja nekada rekla: "Vau, pa ja od tebe nešto da učim." Uglavnom ja volim, poštujem druge, a sebe, ajde tamo negde u zapećak stavimo. Ne, moraš sebe da ceniš, da voliš. Rekao, znači, učenik je nadmašio svog učitelja. Tako da, kada pričam o tome, tu ne može biti sada neka suza. Tu ide osmeh, jer je on stvarno bio tako lepršav i drag. I uvek, ne znam zašto, od kad se sve to desilo, me asocira na poljsko cveće. To mi je, ne znam ni ja, ta lepršavost, ta sloboda, Tako da, naravno da je imao snove, imao je puno drugara, nisam ni znala, imamo drugare i poznanike, naravno, zaista posle tog tužnog događaja nisam znala koliko u stvari njega ljudi poznaje. A bilo je čak i ljudi koji su možda i stariji od mene, znali su ga kroz sport, kroz školu, gde su mi ga isto: "A vama prija", nahvalili da je on uvek bio jedno kulturno dete, šarmantno, da iako negde ne bi bio savršen ili dobar, on je sa svojom šarmantnošću to rešavao, pa bi uvek to ispadalo u redu. A kakav je bio kao brat, stariji brat? Bio je jako privržen i jako zaštitnički nastrojen. Umeo je nekad, kada sam ja na poslu i sada ja znam kada treba da izađem da bi on išao u školu, a tako smo se snalazili jer moja majka je rano preminula.
ona je dočekala samo Dušana, ove ostale unuke ne. I onda smo se svi snalazili posle i svekar i svekrva, nažalost su tako odlazili brzo. Znao je da me nazove, ja sad treba da krenem u školu, ti treba da na vreme da krenem, pa Dušane, ja znam da treba na vreme da krenem zbog Stefana, ali on je toliko bio da to sve bude upakovano, da Stefan ni minutu ne bude sam, da nema prostora, neće krenuti u školu dok ja ne stignem. Naravno, učio je Stefan 10 godina mlađi od njega, učio ga je, to se i danas vidi kod Stefana, u smislu kada se ruča, kada bilo šta, to se odmah sklanja za sobom, to znam, to je Dušan učio i mnoge neke stvari. Tako da je zaista bio je prosto moja desna ruka u mnogim stvarima. Ali ovo mu nije bilo samo naređenje, ajde da pričuvaš, nego voleo je. Kao što je voleo i drugu dečicu po ulici. Tako, i on dete, ali je voleo i tu drugu dečicu i deca njega kad vidu Dušane, ćao. Pa onda on kao neki sad kao malo stariji, pa se on njima obraća. Bio je predivan brat, bio je dobar brat i drugoj braći, on ima dosta braća od tetke, ujaka, strica, sve, iako je bio vezan i sa njima, s nekim malo više, s nekim manje, ali sa svima. Jako je voleo tu vezu, tu povezanost. Nije voleo ni da čuje da je nekoga on ili povredio ili bilo šta. Znači, uvek je moralo da bude s njegove strane sve onako lepo i predivno. Sad kao svi mi hvalimo svoju decu. Dušan je završio tada 3. godinu mašinski tehničar u Nikola Tesla škola, srednja škola. Njegova srednja škola i osnovna škola sticam okolnosti su pa u jednom dvorištu, deli ih jedna ograda. Tu je isto lepo se snašao, imao je drugare. Njegov san je posle bio ne fakultet, voleo je da ide i želeo, to nam je i rekao, u Kamenicu 6 meseci, taj kurs kako već za policiju. Tada sam ja to povezala sa njegovim izgledom i lepotom. Rekla sam, kako ti biraš sve, samo da si i dalje lepo obučen. Jako je vodio računa o sebi da to sve bude uvek uredno, što je i lepo. Obično to ženska deca rade, a on je stvarno voleo, ništa sad preterano, ali prosto je imao potrebu da bude uvek pedantan, doteran, lep, da to svaka prilika ima svoju kombinaciju ili šta god. Nije voleo čak ni druga kad vidi da je nekako opušteno, obučen. To nije dobro, moraš ovako, moraš onako. Ali da, maštao je to, mislim, i nagoveštavao nam je. Mi smo ga naravno podržavali, dete koje ne ide pogrešnim putem, vi ste tu samo vetar u leđe i pratite kao i svaki roditelj. Veliko poštovanje i velika ta poverenje među nama je bilo. Zaista nije bio problematično dete. Nekada bi samo moj pogled za njega bio da se on zapita da li je nešto uradio ili toliko smo se dobro razumeli. I puno smo razgovarali od malena, puno smo razgovarali. Da kad god se nešto u životu desi, dobro, loše, prvi prijatelj, prvi kome se obraća su mama i tata. Mi ćemo ti pomoći, razumeti te, ispraviti stvari, ispraviti tebe. I u tome sa njim smo uspeli. Sa njim smo to zaista uspeli. Da sam ja bila toliko mirna da me u pola noći neko probudi i kaže mi nešto za Dušana. Ja bi znala da je to tako ili da to nije tako. Ne da ga veličam, nego prosto koliko smo mi i bili vezani i koliko smo to poverenje stekli. On se znao sa časa javljati iz srednje škole. Mama, ja nisam naučio.
da sad kažemo, da pobegnem sa časa, ali ne, ja ću doći kući, naučit ću, pa ću se sutra javiti. Ili dobio sam jedinicu, dobio sam peticu, trojku, šta god. Znači, takav je bio transparentan, nije bilo taj. I to mi je bilo jako velika stvar za ovako, ja bih rekla, nekad ludo vreme i ove generacije. To mi je bilo jako da s njim u tom kontekstu nemam problema. I bilo mi je jako bitno da je bio, ajde da kažem, poslušan u školi, da nije ometao profesore. To sam uvek isto skretala pažnju, da i ti ljudi rade, zarađuju svoju platu i kakvi god da su, neko poštovanje za starije uvek moramo imati. Tako da, opet ću naglasiti, sa njim sam to uspela 100%. I ono kad kažemo, vaspitavamo svoju decu i sve, ali ne vaspitamo uvek svi isto i onda dođe do tog sudara. Sad bi se ja nekada pitala, pa eto, šta sam ja sada dobila ako sam ja jednog takvog, reću, savršenog vaspitala i on je naišao na pogrešno vreme, pogrešnu ličnost i eto, dobili smo bol. Šta su bile njegove ambicije, pored toga što je hteo da bude policajac? Šta je on još želeo od života? Šta su bili neki njegovi planovi? Pa, Dušan je bio skroman, reći ću. On je bio zadovoljan da smo mi svi tu u okupu, da smo živi, zdravi, da sve ono što je pristupačno tu, da je prosto voleo je prvo tu povezanost, ponovo ću reći. I opet se vraćam na sport. Stvarno je voleo sport, voleo fudbal. Lepo je napredovao u fudbalu. Oni su 2 dana pre stradanja osvojili taj turnir, gde je njegov klub prešao u veću ligu. I sada mi možemo samo da nagađamo da li bi on AB napredovao i išao, jer je stvarno bio dobro izgrađen fudbaler, imao je lepu budućnost, to su i treneri govorili i svi. Znači, sport, imao je, da kažemo, u to vreme svoju simpatiju, devojku. Imao je prvu zvaničnu vezu za koju smo mi znali i tako dalje. I zanimljivo, mi smo uvek govorili možda i na nas, jer smo se mi mladi uzeli. On je nagoveštavao da mu je, pored da završi kurs, fudbal, da li profesionalno ili rekreativno, porodica mu je bila. Nije imao ništa protiv da i on bude kao mlad roditelj ili bilo šta, pa će sve usput da gradi. To je bilo jako zanimljivo za dečka koji je stvarno s jedne strane imao veliko društvo, puno se družio, puno mašta odlazio, a opet je teo da ima neki svoj, verovatno, kutak, nešto stabilno. I prijalo mi je to njegovo razmišljanje. Isto jedna neobična priča, ali zaista istinita. Možda par meseci pre njegovog stradanja on je meni često nagoveštavao da bi voleo da dobije sestru, jer kako on kao čuva Stefana i pazi i pomaže, tako bi pomagao i sa sestrom. Ja sam u šali njemu obećavala da samo da odradim ovo i ovo. Uvek sam nešto odlagala, ali jedan dan sam mu čak rekla, evo Dušane, stvarno sad ti obećavam samo da prođe, ne znam, u tom periodu nešto i eto, ako Bog da, vidjet ćemo. I sad vidim kako je on tu svoju glavu iz sobe proturio kao, obećala si. I znao je ime u to vreme, aj kao da ga ja malo ubedim da će to biti, kao zvaće se Marija i sve. Jer uvek smo govorili, suprug i ja, ako bi ikada imali devojčicu da bi bila Marija, ali eto, došao je Dušan, pa došao je Stefan. Marija nikada nije dolazila. I onda se prosto posle zaista desila Marija. Mislim da i njen brat možda poslao
ima jako sličnosti sa Dušanom, a opet svako je dete za sebe i nije ničija zamena, ali Marija je jedna draga, lepa osobina, jako slična svome bratu Stefi. Ona je u sredini mirna verzija. Verujem da bi on bio takav, možda i da je Dušan ostao. Naravno da ima mnogo posljedica, šoka za dete koje, mislim, posle ću ispričati nešto što također nisam pričala. Traumatično je i jako teško za neko ko doživi gubitak deteta da vrlo brzo i to doživi. Marija zna sve o svom bratu polako i nenametnuto smo joj objašnjavali. Prosto odlazila je s nama na groblje i sada vi kad s njom krenete, Dušan je postao jako ravnopravan u njenom životu. Ona na groblju ima svoje srce koje ona uvek puni nekim cvetićima, uvek poljubi Dušana. Ako ja ostavim neki slatkiš, ona obavezno pita je se Dušan deli. Da li će on to sad podeliti sa njom? Ona njemu uvek mora nešto uzeti da ona s njim podeli. Pa i jako iritira kada su bili turniri u fudbalu, pa kada ekipa Dušana Mićića igra, ona tada misli da će on konačno doći. I kao, pa gdje je više Dušan? Sada je to pretvorila u zvezdu. Zvezda je kad noć pada, on je u zvezdi, samo se krila vidi, a mi ne vidimo kad je on izašao, ona zna. Tako da ona ima tu neku svoju priču i mi nju ne sputavamo u tome, ali jako zna lepo da objasni. Ja kad čujem kad s nekim drugim priča. Ili ako je neko novo dete, pa ona kaže imam ovog brata Stefana, ali imam ovog Dušana. Pa ako je neko pita gdje je Dušan, pa Dušan je na nebu, on je vozio bicikli. Sve ona to objasni, ali jako lako, ali nekada nestrpljiva. Kada će on doći više? Kada se me prve minđuše stavljala, ona se nešto bunila, pa sam ja sačekala da ona zaspije. I kada je ustala, pa opipala, rekla, joj, kaže, bio noćas Dušan i stavio mi minđuše. I kako ja sada da njoj uskratim tu iluziju da je bio njen brat? Da. Sad, hvala Bogu, nekad ne hvala Bogu zbog ove naše dece koja vole više telefone, to ne treba, ali na nekim stvarima sam zahvalna jer Dušanova sestra zbog napredne tehnologije ima slike sa svojim bratom. Napravili smo slike, izradili i onda je ona srećna. Ona se kao ne sjeća kad se ona to slikala, ali zna ona, to je 100%. To je tako, Dušan je bio. Tako da ništa onako da dete tako malo opteretite. Lagano ste je uveli u cijelu priču i ona to tako nosi. Stefan će retko pričati o tome. Jednom me je samo iznenadio kada je, ajde da kažem, sazreo sad u 8. razredu i kada sam ja njega pitala, ajde Stefo, sada je dosta vremena prošlo i sve, da li ti imaš mene nešto da pitaš, da mi kažeš, da ti je nešto nedoumica? Gde on mene rekao, nema mama, jel ti interesuje kad mama odlazi, gde odlazi i sve to? On je meni rekao ne, ali ne zato što me ne interesuje. Ja sve znam, pa ja sam sve to video na internetu. On je u stvari ćuteći sve propratio. Ništa mene nije pitao. On je sve to propratio i sve zna. A vožnja je bila za njega iznenađenje, nažalost, u ponedeljak koji on nije dočekao. Ja i njegov otac smo pravili njemu iznenađenje da na raspustu polaže. I nekako da se to potrefi, on je napunio tek 18 godina, pa da malo sazre, pa na raspustu. I stalno smo mu govorili, Dušane, i kada se desi vožnja i polaganje, prvo ćeš dobiti neka skromna kola, da ti to naučiš, da prođeš, da sve. I da prosto, i bilo mi je malo nelogično, uvijek sam govorila dovoljno ta vožnja i polaganje traje da ćeš ti završiti 4. godinu, jer mi nije nekako logično da si ti profesor parkirate na isto mjesto, malo ovo ludo vreme. Rekao, sine,
pa da to ispoštujemo u redu, mama sve. Tako da nije znao da spominjemo za ponedeljak. To je trebalo da bude iznenađenje, da on kao kreće. Samo 40 minuta od kada je posljednji put poljubio svoju majku, na jedva 200 metara od kućnog praga, Dušanov život je stao. Dok su se ulicom čuli škripa guma i glasna muzika, na njega je naleteo vršnjak u automobilu marke BMW, vozilu sa prejakom kubikažom za vozača sa probnom dozvolom. Udarac je bio toliko stravičan da i majka i dan danas neutašno ponavlja jezivu istinu. Bukvalno ga izuje iz patika. Moje dete nije imalo ni jednu šansu da preživi. Osvojili su taj turnir i bili su srećni sve, ali naravno tu ne staje ni treninzi ni ništa, trebao je da ima trening. I drugari su ga pozvali i rekli da će ga čekati na mestu gde ga uvek i čekaju. A Dušan je u jednom momentu odlučio da ne ide na trening, da da sebi oduška u smislu osvojili su, brzo je to bilo, pre 2 dana su osvojili to sve. Hteo je da ipak ode kod devojke. I pitao je mene. Ja sam taj dan, sjećam se dobro, ja imam probleme sa migrenom i taj dan me baš nakon migrena mučila, pa sam ležala, ajde da kažem. I on je rekao, mama, ja ne bi išao na trening, otišao bi do Sarije, devojka, u to vreme njegova se zvala Sarija. Ja kažem, Dušane, ti sine najbolje znaš svoje, ali ne samo to, nego koliko je on zaista meni dobar, poslušan i koliko nemam ništa da mu zamerim. Prosto mi je bilo žao da mu sada ja kažem, a ne možeš ti ovo. Uradio, dala sam mu na volju da on prosto, ja sam rekla, ako ti smatraš da danas ne treba da ideš na trening i da hoćeš da ideš kod Sariju, u redu. Rekao, mada mi je nelogično i jutro ste bili zajedno, kao što jeste. Rekao, ali u redu. Idi. A uvek je on emotivan prema meni. Mama, jesi ti okej, hoćeš možda da sačekam dok tata ne dođe? I ja kažem, samo ti idi, kako si zacrtao, idi. I sada se on 3 puta vraća. To je meni zaista ostalo scena koju dete vam se 3 puta vraća. Ja dobro znam, sada ležim na toj našoj ugalnoj, pa vi njega vidite u hodniku, pa ga ne vidite. On se samo onako pomera kao glavicom. Jesi dobro, jesi sigurna, mama, da si dobro? Dušana, samo me glava boli, u redu je. Dejan njemu 3. put kažem, ako se još jednom vratiš i pitaš me jesam li dobro i da li da ideš, ja ću ti reći da ćeš ostati kući. Lepo sam ti rekla da uradiš kako ti hoćeš. Gde se on vratio kod mene, zagrlio mi i rekao da me voli. I ja podižem glavu i on meni kaže, pa dobro, hoćeš ti meni reći da me voliš. U stvari njemu je bilo potrebna ta dozvola da ja nisam uopšte stvarno ljuta. A kao što ja ne mogu da budem ljuta na njega, ja ne mogu da budem ljuta na Stefana, na Mariju. Prosto ja sam takva. I on govorim, pa naravno da te volim. Ali on je naučio da ja njemu svaki dan inače. I kada je imao devojku, onda bi ja u šali rekla, Bože, ja sad legnem pored tebe, vidi koliki si, opet ti kažem, volim te i sve. Pa ti dođe posle devojka, pa ti ona kaže da te voli. Onda se mi tako smijemo i zaista. I onda bi rekla, ako je to bio taj dan, ja sam onda redak roditelj koji je imao tu privilegiju da zadnji put čuje volim te i da mu kaže volim te. I onda je otišao zaista. Bez povratka. Posle 40 minuta, pa ne mogu ja sad meriti vremenom, ali to je meni tako brzo nekako prošlo.
Meni je telefon zazvonio nepoznat broj jer ja tada nisam imala broj oca od devojke. I on se predstavio čovjek, dobar dan, dobro večer, sam Saša Sarin, tata. Ja rekao, što me sad oni nešto zezaju? Možda što sam ja vraćala Dušana, možda je Dušan njima ispričao. Ja sad idem na to, neka šalica, nešto. Kad mi je rekao, gospođo Marta, moram vam reći da smo mi u hitnoj, Dušan je doživeo saobraćajni udes i u nesvesti. Ja dalje nisam slušala, ja sam bacila telefon, istrčala napolje, samo da vidim koga ima na donjem spratu, jer mi živimo u zajednici. Ko će me brzo odvesti do hitne, otac mu je radio u Petrovaradinu, on je na putu kući. Stefan u to vreme 6-7 godina dete, završavao je isto prvi razred. Neću ni to nikad zaboraviti, taj pogled Stefanov. On tako mali je bio svestan da se nešto ozbiljno desilo. Znam samo kad sam ga pogledala gore, on je šokirano gledao sam. Ja sam samo rekla, bata je u bolnici, mama ide ti, budi dobar. Bilo mi je, tek onda ulaziti u priču, gde se to desilo, šta se desilo, da sam shvatila da se to desilo nedaleko od naše kuće. I da smo mi 10 sirene čuli, da smo čuli i škripu auta i divljanje. Mi smo sve to čuli, ali nismo znali da se to dešava baš u našim životima. Jer smo mi pre toga, ja sam posle kada je Dušan otišao izašla malo na vazduh, moj otac je u blizini i čuješ muzika, trešti, škripe, leto tek počinje i to. I baš je moj otac rekao, toliko divlja da će se negde zakucati u neku banderu, u nekoga, ne daj Bože. Zakucao se, jeste. Poslije smo čuli hitnu, ali sam ja ušla u kuću i brzo sam to zaboravila da bi tek naknadno, eto. Mislim, mi smo bili zaista 200 metara od kuće. Taj udar, to sve što se desilo, ljudi prisutni, posle se skupilo tu i drugara, svi su oni znali, pa i policija. Po adresi on imao kod sebe dokument. Svi su oni znali gde smo mi. Niko nas nije ni obavestio, ni tražio. Ja ne bi verovatno išla tamo, ja bi trčala u hitnu, ali bar neko naš bi bio, što ja uvek naglašavam, tu, na tom mestu gde ja smatram da se sve pogrešno odradilo, pa se sada ja 7 godina ovako mučim i patim. Kada napravite zapisnik sa bar jednom greškom koja se ne uklapa, te kocke se nikad ne mogu sklopiti. Koliko god vi davali svoje snage, dokazivali 1000 stvari i dokažćete naravno, ali ono što s početka nije urađeno kako treba, uvek vas vraća na taj početak i uvek neko ko nema savesti, ko nije profesionalan u svom zvanju, u svom pozivu, on će uvek namerno moći da se uvati za to, a znajući da to nije u redu i da nije kako treba. Ljudski će znati da nije u redu. A sada je samo do njega da li će agoniju da produži ili će da prihvati, jer posle toga su bila druga veštačenja koja su bar malo rasvetlila i iščivijala koliko god da su mogli taj, po meni, prvo oskudan zapisnik, a onda i koji je vodio Ćorsov kako. Usledili su dani, a potom i godine surove agonije. Vozač koji je usmrtio Dušana nikada nije bio u pritvoru, niti mu je te noći izvađena krv i urađen test na drogu i alkohol. Porodica je dodatno ponižavana prvobitnim veštačenjima u kojima je tvrdnja bila da je automobil išao 57 km na čas. Naknadne, mučne revizije su dokazale da ga je BMW pokosio brzinom od minimum 72, a po medicinskim povredama možda čak i 90 km na sat.
Prvo ono što hoću da naglasim, da sve ove znakove, ležeće policajce koje sad trenutno vidite, to ništa nije bilo kada je Dušan stradao. Ni ogledalo, ni znaci, ovi upozorenja i tako dalje. Znači, to ništa nije bilo. Jer bi verovatno, ako možda bio drugačiji ishod. U pravcu s moje leve strane, ovo je objekat u kom je tog dana bila svadba. Znači, tog dana sa obe strane puta su bila parkirana vozila, što nam odmah ukazuje da je put bio sužen. Da dečak koji je dolazio iz one strane pravca je mogao voziti samo po sredini puta i prilagoditi uslovima saobraćaja, što on nije, a za njega kao dečaka koji ima probnu vozačku su strožiji zakoni, to je znači manja brzina vozila i tako dalje. On je išao sa te strane, moj Dušan je izlazio iz ove sporedne ulice. Mrzim kad kažu sporedna ulica jer šta čovjek izgubi glavu i odmah je kriv samo zato što je izašao iz sporedne ulice. Ako ćete zapaziti kod nas u Mitrovici na ovom našem nasipu ima 1000 ovih malih putića na koje mi i ja kad sam bila dete i pre mene i posle mene svi koriste te putiće za izlazak na nasip. Jeste nepregledno i tog dana, verujte, evo pogledajte sada ova vozila pa vam je nepregledno. Zamislite sa obe strane puta vozila kada je Dušan stao tu biciklom i kada je dečko vozio, jurio, šta god da je. Da li su oni jedan drugog mogli da vide i ako vide kako je ko mogao da reaguje. Po udaru vozila i Dušana, on je njega udario svojom levom stranom vozačevom, izdigao ga na haubu i vidjet ćete onda tamo gdje smo mi stavili to memorijalno srce, nosio ga je nekih 20 metara. Isto ono što hoću da kažem, iz ove ulice drugo skretanje je naša kuća. Znači, mi smo toliko bili blizu da smo mogli biti obavešteni tog kobnog dana i opet ponavljam, možda bi se malo drugačije završile stvari koje su tog dana sačinjene u zapisniku. Imali smo trasološko, medicinsko i saobraćajno veštačenje. I svi su imali neke svoje dopune i svašta nešto. Veštak trasolog je zaista i izlazio na lica mesta i ono što sam ja od tog trasologa naučila, da bi se pravo veštačenje odradilo kako treba. Bilo koji veštak, on mora izaći na lice mesta, a ne samo mašinski obraditi ta svoja veštačenja, što u većini slučajeva rade. I čovjek je i peške idući, i mašinski, i sabiranjem i oduzimanjem i pregledao je kompletno Dušanov bicikli, utvrdio da ga je samo jedan okrete i pedale delio od prelaska na nasip, što još više potvrđuje da vozač spornog auta je bio u kontratraci, a to je prouzrokovao baš taj splet okolnosti te svadbe koji su činili vozila sa obe strane puta. Ali on je njega mogao da vidi? Pa, verovatno ga je već mogao da vidi zato što je... Ja koliko sam upućena, ali to su sada opet priče da je on imao već jednog biciklistu koji je vozio i on je tog biciklistu zaobišao, išli su u istom pravcu. On ga je prosto zaobišao, ali tako verovatno brzinom većom nego što su oni nama prikazivali i onda prosto pokupio Dušana jer nije mogao da se zaustavi to vozilo takve snage zaustavljeno u trećoj brzini, pa mi sada bilo koji laik neka kaže kad se tako jako vozilo zaustavi u trećoj brzini, da li je tada mogla biti prva brzina prvog veštačenja 57. I da li je on njega mogao s 57 nositi 20 metara, oboriti, polomiti sve živo u njemu? Nije. Isto sporno mi je bilo kada je u zapisniku pisalo da nema očevidaca. Kako subota dan
već je dan, išlo se ka sumraku, ali vidljivo svadba, šetači na nasipu komšije, da nije bilo očevidaca. Očevidaca je bilo, samo nisu verovatno upisani, jer čitajući posle zapisnik koji sam ja možda detaljan dobila posle 2-3 godine, vidim da jedna devojka iz škola koja je bila izjavila je da od šoka nije mogla da pozove hitnu pomoć, pa je dala čoveku telefon pored sebe. Pa ko je čovek pored tebe? Znači, mnogo detalja koji su nesporni. Mi u tom šoku i u tom svemu što se desilo, opet neka Božja pribranost, ujutru je moj otac, brat i suprug izašli ovde na ovo lice mesta i oni su i metrom i kanapom i telefonom snimali tragove i sve koji su nam naknadno zaista priznati. A trasolog je u međuvremenu, kada je on veštačio, utvrdio da iz zapisnika koji je sastavljen se ne poklapa vozilo koje je udarilo Dušana. Tako da tu je ostalo isto pitanje enigma, jer saobraćajno veštačenje opet malo nije razumljivo. Sve je, može biti, ne mora. Ako su bila vozila, pa nije ako su, svadba je bila, na slikama saobraćajaca zaista postoje vozila sa obe strane puta, tako da ne znam više šta bi zaista rekla. Danas, 7 dugih godina kasnije, Martin agonija traje dok i dalje čeka optužnicu, ali ne odustaje, jer kako kaže, to duguje svom Dušanu. Kada sam shvatila da je moj svet krenuo u drugom toku, dan posle sahrane Dušana, verujte mi, onako od srca jedne majke koja je to doživjela, ja sam stajala u jednom trenu u dnevnoj sobi sama. Nisam danima jela ni pila. I tada sam shvatila, ja ću sada ili pasti, prepustiti se, ili ću se dići i uhvatiti se u koštac sa svim. Ovo sad prvi put govorim, da kažem, uvijek sam se trudila da bude komfortno drugima, da se ne ustručavaju, da bilo šta. A dobila sam samo razvlačenje i 7 godina mukotrpne borbe. Ja sam tad, znate, na silu gurala hleb u usta. Na silu i govorila, ja ću sada ustati, biti dobro za Dušana, za Stefana, za sebe. Marija nije bila tada rođena, Marija je rođena posle 2 godine. I od tada sam odlučila da ću da se borim i da ću biti dostojna onaka kakav je i Dušan bio. Ponosan, poseban, a nenametljiv. Tako da teško je, ne mogu opisati dane. Znate, ljudi nekad pobrkaju kada vas vide da ste nasmejani i da ste sve, oni pomisle, dobro je. Nije dobro. To je samo veliki napor vas da kad ustanete budete dobro. Bude dana i kad stvarno zahvalite Bogu. Ja kažem, i kada se to desilo, mi nismo sad neka velika verna porodica, ali smo uvek bili i u ono vreme pre stradanja Dušana i posle tako privrženi smo crkvi i molitvi. I rekla sam, nisam se pitala, Bože, šta si mi učinio, ali hvala Bogu da sam doživjela da nekoliko puta posle svega kažem hvala ti, Bože. Hvala ti na Mariji, hvala ti što izdržavam, hvala ti. A bez Dušana ništa nije isto. To naravno, momenti mature, trebalo ih je preživeti. Drugari, on je bio na slici maturskoj. Stavili su ga, što je jako lep gest i hvala im puno.
pa momenti sada već on bi imao 25 godina. Mnogo stvari se desilo do tada. Neki drugari su se već oženili, dobili decu, neki su u stabilnim vezama, rade, putuju, šta god. I kad god nešto novo čujete, štrecne vas, jer on je u tome nečemu mogao biti. A opet ne dozvolite sebi puno da se prepustite tome, jer je to opasna igra ako se vi puno prepustite tom razmišljanju o svom detetu. Vi čak nemate ni luksuz puno razmišljati o svom detetu, jer vas onda on vodi na to bolno dno, a to vam ne treba. I onda prosto idete dalje, borite se. Nisam ja ništa posebnija mama od drugih i onih koji ne mogu da se bore. Imate roditelja, porodica koje nemaju tu snagu, ali nisu oni ništa sada loši od mene. Oni ljudi su samo bolni, nemaju snagu. A ima dosta porodica koje kad pretrpe ovakav vremenski period, svi znamo to košta psihički, fizički, materijalno. Ljudi odustaju. Ponekad mislim da namerno to rade sa nama. Odustaće, neće ga zdravlje poslušati, neće više imati sredstava, neće imati... To nije ni ljudski ni humano. Mi smo čak imali kao udruženje roditelja, pa smo učestvovali smo u jednoj raspravi o promjeni zakona kada smo u jednom od sastanaka bili kod predsjednika Vučića, gdje je on nagovestio da će pooštriti kazne, što je zaista uradio, povećao ih je, ali bila je jedna rasprava u Novom Sadu gdje smo ja i majka iz Loznice i otac iz Ratkova bili prisutni sa tužiocima i sudijama. I ja sam tada se javila za reč i zamolila ih, ali vidim da ništa od toga nema. Zamolila sam ih, kada vidite, svi su važni, svaki čovjek je važan. I deka koji strada sa 90 i 50, ali kad vidite da je dete stradalo, gore muke za tog roditelja nema. Njegov svet je srušen i gotovo je. Jedna porodica nestaje. Pogotovo u našem udruženju ima dosta roditelja gdje su to bili deca jedinci, što je užasno. To prezime je nestalo. Možda su ti ljudi jedva i njega dobili i tako dalje. Ja sam ih zamolila i apelovala ljudski, ubrzajte te procese. Molim vas, ubrzajte ih maksimalno kad vidite da se o deci radi. Dovoljne muke i patnje roditelju ne treba za ceo život. Mi nismo neki krvnici, nismo neki pobednici sad gdje će se optužnice, mi ćemo... Ja prva kažem za dečka koji smrti moje dete, nije on se od tog dana u kola s namerom da ubije mog Dušana, ali se desilo i samo je trebao da preuzme odgovornost. Samo je trebao da preuzme odgovornost. Deo odgovornosti, ako je Dušan imao, on je platio glavu. Ti si trebao samo da porasteš već. Znači, sa tih 18 godina trebao si prihvatiti tu odgovornost i ti bi sada već bio prema meni, prema Bogu, prema svima jedan korektan, slobodan čovjek kome ja nemam šta da kažem. Ti si svoje odradio, ali takvi ljudi, nažalost, uvek se lavovski više bore. Rekla bi kako se mi roditelji borimo s ove strane, tako se i oni s one strane bore za tu svoju slobodu, za ta svoja neka prava. I većinom se slažemo svi roditelji da su oni povlašćeni u odnosu na nas i da imaju i više razumevanja za njih i više opravdanja i više svega. Kao da onaj koga nema, da je stvarno samo on kriv, da smo mi kažnjeni, da ja kroz ovu moju borbu se osjećam kažnjeno, a ne
ne znam, mislim, uglavnom mi pobednici nismo i nikoga nećemo razapeti i uvek apelujemo, ima ljudi, ima roditelja koji su na ivici, koji kaže ja ne mogu više da izdržim, ubili su mi jedino, ajde da kažem, muško dete ili bilo šta i još nema pravde. Sad ću ja uzeti pravdu u svoje ruke. Pa nemojte to tim ljudima raditi. Jer zaista treba da se desi, ne daj Bože, da tamo neki otac uzme pravdu u svoje ruke. To ne. Ako smo svi iskazali to poverenje prema institucijama, kakve god da su naše su, u svakom žitu ima kukolja. Nigde ništa nije savršeno. Pa vratite nam to. Uzvratite nam. Ljude kazne za neke besmislene stvari. Kad čujem za šta sve čovjek završi u pritvoru, u zatvoru na 3 mjeseca, meni ne bude dobro, osjećam se preponiženo. Ovaj je zgazio psa u redu i pas je naravno živo biće. Kažnjen je. A šta s našom decom? Nismo ih našli u marketima, nismo ih kupili, mi smo ih rodili, 9 mjeseci nosili, borili se za njih. 18 godina je Dušan imao. Ja ne znam je li bi on sutra bio predsjednik države, najbolji sportista ili neki huligan, ja ne znam, ali on bi nešto bio. 18 godina je u njega ulagano. A pre svega bio bi naš sin i naš oslonac, što je bilo najbitnije. Najbitnije. Otac je imao sina na kog je mogao da se osloni. Tako da... Mladić koji je izazvao saobraćajnu nesreću, koliko sada ima godina? Ima isto, ja bih sad rekla, ima isto kao Dušan. Dušan bi imao 25 i on ima 25. Taj dečko nikada nije bio priveden, nikada nije bio u pritvoru, kao kad čujemo drugi roditelja bili su u pritvoru ili bilo šta, on nije. Ja ga lično nikad nisam srela ni videla. Naš slučaj od početka je išao nekim tako teškim i čudnim okolnostima, gde prvi godinu dana kod nas se ništa nije ni dešavalo, apsolutno. Ja sam mislila da to tako mora, jer kad nemate problema sa zakonom, sa takvim stvarima, vi mislite šta ja sad tu da radim, neko radi svoj posao pa će vas obavestiti. Međutim, kada sam videla kod drugi ljudi koji su, nažalost, sve tragedije doživali posle nas, da se dešavaju stvari, shvatila sam da tu nešto debelo nije u redu i onda kada je u to vreme moj prvi advokat, ja sam nažalost i 3 advokata promenila. Isto moram da kažem, ovo isto će biti prvi put da kažem da možda nisam dovoljno po Mitrovici tražila, ali za ljude za koje sam ja znala da su zvučna imena ili bilo šta u našem gradu, mi kada smo ih kontaktirali, to je normalno kada vam kaže dajte mi 2 dana da uđem u predmet i tako dalje. Oni su nas kulturno rečima odbijali. Bićemo tu ako vam treba neki savjet, znate šta, ali vidite da on ne želi da uzme vaš slučaj. I tada mi je već se mutilo po glavi šta sad ovo, ja ću tebe platiti, ne radiš mi džabe, smrt je deteta, nije mi jasno. I onda sam shvatila da ja u Mitrovici nemam šta. Opet kažem, možda za druge nisam znala, a za one koje sam znala u to vreme, jer se ja nisam bavila, nisu mi trebali ni advokati, ni veštaci, ni niko, nisam znala šta dalje. Onda sam tražila tako po okolini. Uglavnom, mi sada imamo treća advokatica, žena iz Beograda, mi sad 4-5 godina sarađujemo. Borimo se, ona se bori uz nas zaista lavovski koliko možemo, ali je i to bilo jako poražavajuće kada si video da ti u svom gradu nemaš ni advokata. Pitao si se pa šta je sad? Šta je sad? Onda nije priveden, sad nemaš advokata. Mnogo nelogičnosti, a opet ne znate ni odakle to, ni da li da sumnjate.
mnogo, ali opet nismo ni dozvoljavali da nam ta sumnja ili tako te neke verzije rastaču snagu i ovako smo iscrpljeni. Mi smo samo išli onim putem da vidimo šta mi možemo da učinimo i koliko mi možemo da se borimo. A priče, ljudi su uvek, ne od našeg, od svih slučaja, verujem, i dobronamerno i svakako pravili su verovatno priče koje kakve, ali naša borba je naša borba. Ja verujem, moram da verujem, želim da verujem, jer toliki put pređenih kilometara, reči, ostavljanja dece, da bi ih pokucala na razna vrata sa roditeljima, što samostalno, prosto mi nemoguće da ishod može biti drugačiji. Zaista sam i ja i svi koji su učestvovali u ovom slučaju dali sve od sebe da u početku, moram naglasiti, kada pre revizije ovog slučaja, jer moj slučaj doživeo reviziju, u jednom trenu on je bio prosto zatvoren slučaj. Nisu mi tada u tom prvom trenu bila dozvoljena veštačenja koja sam ja tražila uz navode da nema potrebe da oduzimam vreme. Pa koje vreme? Evo, 7 godina. Koje vreme sam kome uzimala? Tada ta veštačenja možda da su rađena, možda bi vodila negde, ali evo, ja nikom nikako vreme nisam oduzimala. Meni je vreme oduzimano, odnosno osjećam se samo oslabljeno i iscrpljeno. I nisam jedina, ali trenutno da. Verujem da bar 50% građana naše zemlje zna za moju borbu. Nisam time nešto ponosna, niti sam to tražila, ali ja drugi način više nisam imala nego da istupim u javnost. I uvek biranim rečima i uvek i kada dobijam poruke podrške i kada ljudi daju sebi za pravo da krive ovog, onog, ja se u to ne upetljavam. Ja samo striktno i čisto Dušana pominjem, slučaj, činjenice, a država, bilo ko, pa ne mogu oni biti svi kolektivno krivi, nisu oni moje dete ubili i uvek nema potrebe da se mi, roditelji koji smo u tom bolu, petljamo s takvim stvarima. Moje je da verujem u institucije, iako mogu reći da sam od istih iscrpljena, ali ja ću, evo, tako tvrdoglavo verovati da tamo stoji neko ko je vredan tog svog poziva, jer biti sudija, biti tužioc, to je poziv. Vi ste birali taj poziv i vi stojite iza tog poziva, niste kasir, niste trgovac. Vi ste izabrali jedan častan poziv koji treba da radite časno. Ja sam neki dan baš isto, mnogo dece gine svaki dan i kada gostujem po nekim emisijama uvek pomenem danas svaki dan jedna majka zaplače. Nažalost, sada je to postalo i malo veći broj. Što mi više pričamo o tim kaznama i sve, mi kao udruženje sarađujemo i sa Agencijom za bezbednost saobraćaja. Mi smo kao udruženje se izborili za call centar psihološke pomoći i taj broj postoji kada ljudi, ne samo oni koji su doživjeli nesreću, nego i ljudi koji su preživjeli saobraćajnu nesreću mogu da se obrate. Pa kada mi sarađujemo sa institucijama i oslanjamo se na te institucije, onda mi osjećamo da te institucije ne mogu nama okrenuti leđa i ne mogu biti nemi na bol, na nepravdu, na bilo šta, jer i oni su ljudi i oni imaju kući svoju decu i oni danas sednu za ručak i pogledaju tu svoju decu. I mogu onda da zamisle kako je nama koji nastavljamo život i trudimo se da budemo primerni građani, dobri ljudi, a sa bolom kojim nosimo.
Tako da u slučaju moga Dušana mi smo iscrpeli sve što smo mogli. Sva veštačenja, sve dokazne radnje. Neka su ponovljena više puta. Ostalo je samo da se tužioc izjasni. Evo, možda jače od 2 mjeseca čekamo da se tužioc. I inače to je drugi po redu tužioc, jer posle revizije slučaja dodeljen mi je drugi tužioc. A ono što sam htjela da kažem, da ne mogu sad preterati vreme, ali 1-2-3 nedelje posle Dušanove sahrane i svega, završila sam sa Stefanom 6 dana u Tiršovoj. Od šoka su mu se upalili limfni čvorovi oko stomaka. I zamislite vi sada majku koja je izgubila dete i koja nije do života sa drugim detetom završava u zatvorenom prostoru i ne zna u tom trenu šta je tom detetu, a njemu je loš. Ja sam tada rekla, Bože, ako si mi sad čuvao razum, nemoj ga nikad ne uzeti. To je bilo još jedna golgota. Ja kad sam došla kući posle toga, sve se dobro završilo, videla sam kući gomilu nekih poklona za Stefija, za sve. Ljudi su bili toliko komšije i svi šokirani šta se nama desilo. Kada su vidjeli gde je Marta, gde je Stefan, kada je Dule jedan, moj muž, saopštio da smo u bolnici. Pa to je bio šok za njih, a kamoli za mene. Bolničari koji su me u tom trenu pitali, pa majka, što ste u crnini, je li imao neko doći s detetom? Oni sad misle možda preminuo vam otac, majka, baba. Ja kad kažem šta mi se desilo, ljudi zaprepašćeni, šoku, ne znam, znači to su bili toliko i ja nikada to nigde nisam koristila, ni, znate vi tužioče, znate vi kroz šta, kao i drugi roditelji, nisam ja jedina koja je prolazila kroz neke duple muke i bilo šta. Sve to čovjek prošao i opet našao snagu i da se bori za sebe i svoje dete i za druge i da apeluje i da ne krivi preterano nikoga, a opet da traži svoju pravdu. I da nakon ovakvog postupka nemate razumevanje i rezona. Da li bi vam bila bolja da sam neka koja okuplja hiljade roditelja, da protestuju, da lupamo, da pravim gluposti, da ja učem, da gde god ulazim lupam nogom, vratima, vičem jao, ja sam izgubila. Da li bi vam takva bila bolja? Građanin ove sam. Pa ne bi vam bila. Bila bi vam onda teret. A ja se ovako trudim, pa dajte mi povratno. Dajte mi povratno samo da nastavim da živim. Ništa moje dete nećete vratiti. To dete koje ga je usmrtilo, ja ne želim njega da raščerečem. Ali na onom papiru treba da je kriv. Po meni treba da je kriv. Ne mora da tamo neke 10-godišnjice služi ili bilo šta, ali da snosi svoj deo odgovornosti za koje odgovorno tvrdim da ima. Jer je u to vreme vozilo snage motora koje nije smeo, imao si probnu vozačku, nisi imao lice koje je 5 godina u saobraćaju, nisi prilagodio vožnju uslovima saobraćaja, 1000 prekršaja si napravio do udara u Dušana, gde mi je jedna od tužilja u to vreme rekla, pa da, to su saobraćajni prekršaji, pa da, je li udario banderu i platio 150.000 ili posljedica tog saobraćajnog prekršaja smrt mog deteta. I vatali ste se za te neke saobraćajne prekršaje, niko se nije vatao za brzinu. I koja je brzina kada je tako moćan auto zaustavljen u 3. brzini. Nemojte mi reći ono s početka 57. To je sada drugačije, 72 po medicinskom 90. Ali nemojte mi 57, pa i laik zna. Znate ono kad prosto kažete nemojte me praviti budalom. Ajde, nemam dete, nemojte me još. Tako da je užasno dok ste vidjeli sa koje strane ćete sve iščivijati, na koja ćete vrata pokucati, naučiti da pričate tim jezikom, biti kulturni kada vam se ne bude kulturno, kada mislite da bi čemeri sebe
i ispsovali, ne znam ni ja šta, a nisam takva, ne znam, samo verujem da će doći taj dan kada ću ja tu knjigu zatvoriti i znati da sam uradila sve za mog Dušana i tako odsutnog, jer je on moj i uvek će biti moj. I onda konačno i odgovorno tvrdim nastaviti sa životom koliko se to može, ali neće biti stalno tabu tema borba za Dušana i to. Nisam nerazumna. Kada neku priču zatvorite, vi ćete zatvoriti u svom srcu, ćete nositi. A sada ja to ne mogu, još uvek ne mogu. Kako da se ja probudim, vidim moju Maru, mog Stefana i njima govorim svaki dan volim te koji imam Dušanu. I kako da izuzmem Dušana koji je tamo negde kada odem na to groblje. Vidite tu hladnu mermernu ploču, ništa ne govori. Eto. I ja puno tražim. Ne, tražim. Ja tražim samo siću mira, a svi su ostali dobitnici, nisam ja.